ovako, kakva je situacija, ovo ostalo? Ti si imao, šta beše? Mene desna ova strana u kočilu tu baš. Bolelo ga je malo, pa da. Bio si, to veče, stvarno smo šetali odmah posle tebe i to veče, on smoren, kao nema snage, uopšte zove Mujoša, pitam je li to normalno? A ja sam logički idem naš negde, ti si mu stvari sve... Pazi, kad odeš na masažu, ti si posle masaže mrtav. Naš, a... Dobro, 7 minuta. Sedimo, da? Pazi, da, ima takav efekt. Led bi ti pomoglo da si stavio, ali verujem da je već sutradan, prek sutra bilo drugačije. Jeste, posle 2 dana, da. Da. Znaš šta mi je problem, brate, kad se isto nakašljam, tako me zabode, znači, kao nož, evo, ova desna strana. I ne smije da se nakašljam koliko me bode, da ne veruješ? Da. Mislim, ne stalno, ono, uveče me vate tako, znaš, sad da li je to toga ili... A sam rumena. Ko zna od čega je. Zato što se skakala, trenirala si. Jao. Ono je dobro, ono svaki dan trenirati, nema zime. Da. Ja sam kolatorska bomba, brate, zakržao. Kola su me ona kazila. Moram da sad hitno ne vredi. Znaš po koga ja teram. Krene mi da šetam, sve ne vredi. A ovdje ima i dalje. Ali rame jeste, rame ti kao da je blokirano sad. Da, jeste, bravo, Šta je sad sa... To, brate. Nije ti bilo ovako, brate. Da nije možda zbog te vakcine, mamo mi je... Možda bude, kao da ti iznutra skroz. Znaš kako daju, brate, vakcinu? Kao Pikado. Taj, ono. Taj raš, bravo. Ćao. Ošrafila me, znači, veruj mi. Baš pričam kaći, znači, to je bilo ono ovako. I on se Kad je stvarno malo bre žali, polako, devojko bre, kažem, što to radiš bre, jebote? Znaš, ono, kao da štema zid, jebote. Ovo bukvalno skoro ni ne osjećaš kad podigneš, ovo sad kad... Slavo, brate, slavo. Da, baš osjećam da ti je... Ovo je okej, ovo je čisto iznutra, ništa ne ono... Sad dalje, brate, od kreveta, nemam pojma. A nije ti bilo ovako, brate. Nije. Pa da. Nije i tebi popustilo. Bilo bi i meni da treba, mislim, znaš, nije... Znaš što znam, dečko, jeste kao da je nešto blokadu ima. Da. Verujem i to je to. Ne osjećaš ga iznutra, nemaš funkciju nikakvu fazonu. Samo s polja malo kao da pomaraš... Tako, jeste, baš kad digne malo ovaj deo, to baš me... Pa da, nemaš funkciju tu nikako. Sad ćemo da vidimo, probat ću bukom da ti izbacim to nekako, razumiješ, te otrove to. To ti je problem zato što kao da ti je zaglavilo fasciju ovu celu, razumiješ. Sad ćemo da vidimo šta će da se desi. Ako te... Ja mu nekad i ne verujem, zato što ništa ne radi povodom toga, znaš. Verujem. Ono je, znaš, ja jebi ga, ja zato kažem, ako te stvarno boli, ajde, danas, sutra i zato mu nekad ne, znaš, mislim, da počne što se žali, znaš, da to kažem. Šta ćemo u stvari da vidim, malo pištoljem ćemo da razbijemo. Ili generalno vrati, trap ti je popustio, ima ovdje dalje tačka ova. Ona te boli, da? Ovo je čistije, jel tako? Leva strana je stvarno čistija. Tako je, bravo, ovo je čisti se kad pipaš vam ovako, baš da si sad rekao, ono pre tu, da. A, znači, to je ostalo, znači, generalno ti si lepo poprimio od onog što smo radili prvi put. Samo, eto vidiš, ovo te malo... Ne znam da nije te vakcine malo. Jeste, bre, 100%, da nemaš šta drugo. Ja kažem nije 4 dana, brate, da ne prestaje, nešto stvarno bolo, veruj mi. Ništa, da vidimo to da razvijamo sad, brate, malo. Znači, bukvalno kao Pikado da igraju. Jebem ti sunce, znači... Šta ćeš? Lezi na leđa. Pa te zvao jedan drugar moj. Treba sa doći. ženom da dođe danas kod tebe, misli u Mi smo te pol 5. preporučili u pola 5, rekli smo, kaže Katarina. Juče. Zoran. Zoran neki. Jelena možem. A, Jelena jeste. Pa to je ti, to su ti, Zoran i Jelena. Ja sam mu rekao da sam bio kod tebe, pa je rekao uzao kraće broj da te zove. Aha, eto vidiš, samo Jelena, ne znam Da, on je. Čekaj, vidimo da te ovo boli ovako. O ne. Kako osjećaš to? To me zanima. Jel ti prija ili kako? Onako, da. Razbijemo skroz da se opusti. Probaj ti da opustiš to. Aha. Jebala ih vakcina, brate, kad tako urokaju, znači kao... Zato
ti ko inekciju kad ti zabode, onda ti sve izađe, Da, znaš, kad će da ti hematoma, kažem to kako je nije- udarilo, znači nije normalno. Ja kažem, malo bre, pa polako, evo te, nije ti to, brate, ne razumem. Mislim na takmičenju ko će jače. Evo te, klinka nekada je možda ima 20 godina, provalio sam odmah da nema dve blage veze sa životom. Da, došao na... A da, došao se učine nas, bravo. To ne volim, ne, a? Ne. Tebi se vratila funkcija ramena, si vidio pokretljivost je Da, dobra, jeste, ali da. nemaš uopšte iznutra si blokiran. Da, totalno. Ja baš kažem, ja ne mogu da dignem ruku, evo, to kad mi to opalila, znači ono, baš kao blokada neka, evo. Da još u dubini. Sad sneš. To, pusti glavu. Pusti slobodno, to. Ne moraš da nas radi, a? Mučenik, ovaj neki klinac što radi s njim, valjda nije korona nego nešto drugo i ne može da 3 nedelje bude tu. I onda To je takav. da, nije mu dobro. A ne možeš da kažeš neću, a? Mislim. Baš. Ovdje neki tips je, da. Da. Malo, da. Jel mu se mama oporavila? Uroša? Da, Jeste? bolje je, kaže, vidit ćemo sad prošlo kad je bila, rekao sam da probao da ostavio lekove, znaš, to, rekla je da hoće. Treba da lice da počne da radi. Ali će
Čale je super, on je naš stalno aktivan i to. On javno vozi bajsi, hoda, ide u nabavke, razumiješ, što mnogo znači. Kako ne znači? To ti je pola zdravlja, ono. Kako ne bre. Zato ja njemu kažem, ne mogu da verujem da hoćeš više piješ lekove i za šećer i za pritisak nego da ideš da šetaš. Meni to nije jasno. To meni nije jasno. Da kažeš, brate, idem da šetam. Proba mesec, dva. Ako ne, nastavit ću pijem lekove. Najmanje problem nastaviti piješ lekove. Ali prvo probaj da odvojiš vreme, sat vremena za sebe. Ja sam sad kući kuvam pasulj, pošto sam online, držim časove i treniram. Znaš, ja upišem šta treba da urade deca, pratim na laptopu i pasulj se krčka za sebe, on umira od smeha, znaš, kad hoćeš, znaš, ti možda se organizuješ, znaš. Evo te rekao, tako da trebaš da probaš, batali lekove, mislim, evo tu 40 godina piješ tolike lekove, kad vidim kesicu, meni se želudac okrene. A možeš, to su stvari koje su izlečive, mislim, to je malo stres, učinio svoje, ali okej. Sve može. Kako je sad ovo? No da, to malo sad. Samo malo boli, to je to. Da, nije baš onako. Vidimo noge jer su ostali dalje. Ravne. Ravne, nisu, pobodna, vidiš. To će biti tako dok se ne uskladi telo skroz, znaš. Da. Vidiš. Mišići telo ti povlače na staro mesto. Dok ja ne povuču na novo. Zbog tako velikih kao ti sam morao kupim bosene peškire. Eto. Spusti se slobodno. Diši duboko, pusti se što više. Sad je bolje nego prošle godine, a? Ekstra. Sad vidimo što se desilo. Super. Koja razlika u vratu sad? Kako nije. Koja razlika? Sve je popustilo, sve sad samo prijava vrhunski. Da ti stvarno prijatno? Pa malo pre sve bilo zategnuto, vidio dečka. I ti sad kao oblak. Jel preterujem? No ne, sigurno je tako. Sad ti imaš koja razlika. A zanima me rame šta je reklo. Aj malo prošetaj, ostani polako. Jeste tačno. Ti odmah me ispravi ako ja nešto grešim. Ne, grešiš sigurno.
Da, drugačije od malo ruka. 100%. Jesi? Ćemo da vidimo, Sigurno. zanima me minut šete da vidim šta će se dešava sad sa rukom još. Jel se vraća funkcija, snaga, šta? Pa da, sad je da, kako ne. Snaga se Da, više, da, da. koliko posto, na primjer, u odnosu na snagu inače? Pa inače ono, brate, kako je bilo, mrtav sam bio. Jedan sam kašiku dizao, znači ono, Da. od juče, znači ovo nisam mogu baš ovako, znači tačno me ova desna strana bolala, znaš. A sad? Sad ne, toliko, ne, mislim ne toliko, nego sad. Sad sigurno osjećaš bol 60, koje 70. nestaje, ono. Tako je, tako je, tako je. Sigurno, ne. Puću sve kosti, još moje ove zakržljene kosti. Ali pazi, sve će to se reguliše, samo sloj po sloj, mic po mic. Mora i šetnje sve, ne znam. Mora. Evo ja sam, brate, auto me unakazadio. 20 godina da za auto. Koliko je te? To je zajebano, brate. To ti je kao da voziš, brate, peća nema gdje da izlazi, ono, razumiješ, to ti je kao čovjek koji mora da pukne nek. Da, To je tačno. jest. To je tako. Da, snaga sad drugačije, sigurno. Sad još više nego... Da, sigurno, da, sigurno. Sad ćemo ovako... Lezi na stomak. Ruke sa strane. Aha, ovako, a? To, da. Udah, izdah. Povuci se malo nazad da ti brada bude malo... Ovdje, a? Da, baš na stol. To, sada pusti glavu, to, to. Aj sad ustani. Sad na stranu lezi. Ovako? Da. Evo to. Ovu saviješ, ovu ispremu, a to nazad ovaj gornji deo. Super. Evo čekaj, malo još skroz. Udah. Izdah. Eto. Ajde. Isto s rukama, a? Na kontra, a? Da. Ovo ispredimo, ovo savijeno. Malo celo telo nazad. Celo gornji deo nazad. Nazad. Ok, izvini. Ništa. Sad ćemo ovako. Eto, udah, izdah. Super. Sad ustani. Za sve vrati. I kad pukne kako je lepo, a? Kako nije. Živo kako. Ovo ti je smešno. Stavi tu. Lak nazad. Da skinem sad tamo. Pa može. Kako se naštele, a? No. Fuk. Čekaj, opusti prvo laka, opusti. Sad stavi na fuk i sad vuci. Ukrsti ruke tu. Tako, to. Samo malo niže kolon. To. I sad opusti gornji deo laktove, glavu, vrat, to ramena, leđa
Još malo, toliko pusti. Udah, izdah. Pusti. Rame? Rame sad bolje, brate. Iskreno. Stvarno. Digni ovako. Digni sa strane. Aha. 80% snage, ja? Jeste, sigurno. Sigurno. Ozbiljno. Ovo nisam baš malo ovako, znaš. Da, sad te niti boli, Da, nego samo kad vraćamo zakašljam snagu. nešto me naš onako, kod da me opali. Aj, zakašli se. Malo. Okej. Desna strana, da. A još onda ćemo ovako čisto da lezi na leđa. Aha. Malo na stranu, samo, to je to, vrati se nazad. Mhm. Jel dobra tačka? Malo Ili još malo malo gore? gore, gore. Okej. Tu? Tu je prilike, da. Jel to prija, a? Pa da. Boli i prija. Pa malo ovako, nije sad opasno, da. Sad malo povećam. Da, malo, da. Malo se poveća. Razravimo skroz. Sad guraj do ovde, ja ti pružam otpor, do ovde, Aha. to, 5 puta, 2, 3, 4, kako jače sad, a? Da, da. 5, To nije. to je to. To je to. Aj sad i probaj. Sad je na 90%. Da, sad je okej. Dobro, nisam mogu uopšte ovo, znači da radim. Što se tiče desne ruke. Da, stvarno, nije malo. A da, drugačije. Če probaš sklep? Pa mogu sigurno sad. A? Može. Može sigurno, to je to sad. Da, drugačije. Odlično. Malo me priznaju udarno me, ali dobro. Je li gotovo, a? To je to.